Pozdrav ljudi, dobrodošli. Evo, našao sam malo vremena da vam napravim ovaj video. Ovo je jedan od skorašnjih videa. Ima par vožnje da se izmontira pre ovoga, pa sam mislio da idem kao nekim redom. Međutim, ova mi se vožnja toliko dopala da je da sam morao sada da izmontiram, jer mislim da su vam one vožnje, kao što je jedan od vas u komentaru rekao, možda i dosadne. Pa ajde da vidimo s ovim gradom kako izgleda. Mislim, nisam ja ovo radio zbog toga, inače sam ovako vozio, ali stvarno je bila interesantna. Naravno, prvo ćemo doduvati gume. Pošto sam gume menjao, trebalo mi je vremena. Jako sam zadovoljan sa ovim CST koje sad imam. 26x195 su u pitanju i njih sam vozio pa nekih 4500 km, mislim da sam ih vozio, i to pošteno, po svim uslovima, i zadovoljan sam i po ravnom kako se održavaju, i po snegu i blatu, i što najbitnije kako izdržavaju krivine po asfaltu, što meni isto nekad jako znači. Tako da sam uspio i pronađem nekako, cena je ta koja jeste, poručio sam i stiglo je, i tako da su montirane, i pravo da vam kažem, sad mi je bajs onako u fulu totalno, znači ne kažem da do sada nije bio, ali retko se dešava da baš ne zvecka ništa, znači lanac, amortizeri, kočnice, gume, čak i opran, ma sve je podmazano, znači apsolutno ništa se ne čuje, radi sve na pomisao, menjači naštelovani, ekstra full pun gas. Šta ćemo mi da vidimo u ovoj vožnji? Naravno, ja vam neću pričati svo ovo vreme, zašto ne kažem, to zbog toga što nemam šta da vam kažem, nego prosto mi je žao, i ja dok sam i montirao razmišljao kako ću da ovo izvezem sve, i da vam napravim. Evo, sad ogledamo ovo, pa mi je zanimljivo dok vam pričam. Mislim da najbolje da evo, ovaj sad uvod, to je ok, sa što vam ja trabunjam ovde, ali najbolje će biti da ja vama ostavim video takav kakav jeste. Znači, tako kako sam ja to doživeo, preživeo i odvozao. Ima male nesuglasice među ljudima da li je to trening ili je to vožnja. Trebalo bi definisati jedno i drugo. Trening je svakako davno definisan, vožnja, bajsa, šta bi to moglo znači. Dobro, nemam neki plan, nemam nikakav plan u stvari, nego se vozim ulicama koje su meni interesantne, se vozim. Ali, ovo nekako možemo reći pun gas, može malo bolje od toga, ali recimo da je pun gas i vožnja, i jako je komplikovano to po gradu, i nada sve naporno, zato što stalno imate koči stani, kreni gaz, koči stani, i si stalno ubrzavate. Ne znam s čim bi mogao da poredim taj napor, ali stvarno je onako izazovno. I polako, ja se u stvari ovde još uvek zagrevam, vidjet ćete kasnije, kad prekinem da pričam, tad kreće onako malo jača vožnja. Moćete da vidite kroz saobraćaj, možda i neke malo rizičnije i kritičnije situacije, ali jednostavno to je to, ja volim ovako da vozim i da tako vozim pun gas. Malo se otegla ova vožnja, iskreno ću vam biti, krenuo sam, bio je dan, kao što vidite, popodne, u pitanju je početak septembra 2022. leta gospodnjeg. I nisam ni ja mislio da će ovoliko trajati, ali stvarno, i prešlo je i u predveče, i noć, i da, moj kjero malo laju, to ćemo da preživimo nekako. Kažem, i na kraju ispalo mrkla noć dok sam se kući vraćao, naravno upalio sam svetlo, to ćete sve moći da vidite kasnije. Baš je onako bilo po meni interesantno, i neki delovi grada, sad vi koji ste iz Novog Sada ćete to lako prepoznati, vi ostali, šta da vam kažem, ako vam je interesantno, gledat ćete. A misle će biti interesantno, jer ovo je baš onako,
nisam teo da ubacujem one GPS podatke sa brzinom, ne znam koliko će to imati ovde, sad nekom da objasnim da je ovo 30 na sat, on će reći dobro i šta, ali stvarno treba snage za ovo, treba naravno i veštine, ali ja to jednostavno sam morao da iskoristim, jer bajs je tako naštelovan sada da nije mi se ni silazilo s njega. I kad sam sve završio, pao mrak i došao kući, ja bih to tako nastavio, do 3 ujutru bi vozio sad, bez prestanka. Naravno, vi koji me znate do sada, napravio sam neku pauzicu, popio kafu, naravno, što je moralo da se desi zbog i promene baterija i malo podešavanja kamere, jer je pala, počeo da pada mrak. Pa sam to iskoristio da malo odmorim, ali to je tek tamo negde pre kraju, pri kraju vožnje. Tako da polako ću ja, drugari, da se s vama za sada opraštam. Moćete čujete baš onako realne zvukove. Na kameri imam onaj sunđer što upija vetar, tako da dosta pomaže pri ovim gradskim vožnjama, ali čujete baš onako realne zvukove i menjača i guma i okolne zvukove, atmosferu kompletnu. Moje uzdisa je ponekad od napora. Dakle, idemo potpuno nasumično. Naravno, ja sve ove ulice jako dobro poznajem i sve ove ćoškove. Možda će se neko naći pametan i skupiti hrabrosti da kaže, jao, vidi, ovde si prošao kroz znak stop, jao, ovde si trebao ovako, ovde si trebao onako. Pa dobro, znam, nemojte me smarati s tim, da sam trebao, ja bi to uradio. A ja mislim da nisam trebao i boli me dupe. Ovo mi je ovako baš jako zanimljivo i zabavno. Kome se ne dopada, može slobodno da se ugasi. Za vas sve ostale koji malo nekad ne živite po pravilima i volite ludu vožnju, možete ostati da pogledate do kraja i to bih vas zamolio. Jako je teško praviti video koji je ovako, ima puno materijala i sad to treba iseći u 10 minuta. Naravno da se može to uraditi, to ljudi rade. Ali eto, meni je stvarno žao i krivo da ima sve zašto i ovaj pravac i ovo sve. Ajde da vas ne zadržavam, ostavite posle komentare, naravno subscribe-ite se ako niste, like bi bio dobar, delite video pa se vidimo. Ajde.
Hoćemo, druže. Thank you.
ajte, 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 ajte.